Pozdrav svima, dobrodošli u novu Tehin Sport analizu. Evo radimo meč između MZT-a i Crvene zvezde koji se završio pred nekoliko trenutaka. Ekipa Crvene zvezde uspela da savlada MZT rezultatom 93-73, znači 20 poena razlike u hali Jane Sandanski pred nešto više od 3000 gledalaca. Naravno, tu je uvek, gde god Zvezda gostuje, sem u Pioniru, uvek ima više svojih navijača i uvek je njihova prednost, u stvari, publika. Tako je bilo i ovog puta, znači, vodili su ih navijači do ove pobede, mada realno i bez navijača bi dobili, pošto, da se ne lažemo, igrali su nekih 50% snage. Znači, igrali su možda fizički jako, brzo, trčali su dosta i tako to, ali taktički, znači, bukvalno videlo se da su gledali da svaki igrač dobije istu priliku, znači da svaki igrač šutne isti broj šuteva ili da podeli isto pasova, ali da svako pipne loptu u napadu. Mislim da je to bila neka filozofija igre Crvene zvezde danas, jer jednostavno tako mora da se igra protiv MZT-a kako bi se odmorila ekipa za naredne duele u Euroligi. Ko se najviše istakao kod Crvene zvezde, kao i uvek, niko posebno, znači timski su došli do ove pobjede ponovo raznim kontranapadima. Čak je bilo u trećoj četvrtini dosta ukradenih lopti, dosta lepih kontranapada, odakle su uspevali da postignu lagane poene, zaista u igri 1 na 1, odnosno 2 na 1 ili više igrača ni na jednog igrača MZT-a, što jednostavno pokazuje dominaciju Zvezde u odbrani i da jednostavno Zvezda živi od odbrane i tih kontranapada. Tako crpi, dakle, napad i tako pobeđuje svoje protivnike, što je danas bio slučaj sa MZT-om, koji stvarno nikako nije mogao da parira. Najbolji indeks, odnosno MVP utakmice, je Stefan Jović. Za 22 minute 11 poena, jako dobar u šutu iz igre. Uhvatio je 2 skoka i podelio 10 asistencija, kao i 2 ukradene lopte za indeks korisnosti 22. Po indeksu, kao i obično, ono što smo navikli od Zvezde, da se niko ne ističe posebno, tako je bilo eto i sa Stefanom Jovićem večeras. Njegov, ko zna koji je double-double u karijeri, podsjeća dosta ovako na neku evropsku malo snažniju i višu verziju Johna Stocktona, neko ko nema puno poena u rukama, ali zato razigrava svoju ekipu i jednostavno njegova ekipa igra najbolje dok je on na parketu. To je Stefan Jović otprilike. Sledeći po indeksu je bio Nemanja Dangubić, kom je ovakav meč svakako trebao da se naravno vrati u taj neki šuterski ritam. Za 22 minuta na parketu, eto kao i Jović, 16 poena i od toga 5 od 6 za 2, 2 od 2 za 3. Znači, bez promašaja 6 za 3 poena, 2 skoka, 1 asistencija i indeks korisnosti 20. Zvezda je dobro igrala dok je on bio na parketu, s obzirom da je dobro čuvao protivnike, ali stvarno ne trebam ni da pričam o tome, s obzirom da nije ni imao veliki posao kada pogledamo realnu snagu protivnika. Dobra stvar je što se vratio Luka Mitrović, 17 minuta, 9 poena, jako lepa partija, ali jako dobra timski i zaista dobra defanzivno. Mislim da je čak i najbolje odigrao defanzivno u ekipi večeras, ako izuzmemo Branka Lazića. Lazić, koji jednostavno na koga god da stane, on će pokidati odbranu, igrao je svega 10,5 minuta, ali stvarno nije ni bilo potrebe više da igra. Mora da se čuva za naredni susret sa Olimpijakosom, jer će tad sigurno imati mnogo veći zadatak. Mislim da će tad igrati Spanulis ili kogod da igra, njihov najbolji napadač bit će Lazić na njemu i mora da bude 100% spreman. To je razlog zašto je večeras, odnosno danas, odmarao. Idemo dalje, znači nisam spomenuo Voltersa, 12 poena za 15,5 minuta, 5 skokova, 2 asistencije, 16 indeks korisnosti, još jedna njegova partija na kako smo navikli, eto, u to neko posljednje vreme, u posljednjih par utakmica kada je njegova forma uzlaznom putanjom krenula. Dakle, igra jednostavno brzo, igra jako, voli kontranapad i ono što je bitno, dosta se dobro razume sa Bjelicom, Simonovićem i čak Gudurićem kada su u kombinaciji.
ali mnogo mi se sviđa eto njegova kombinacija sa Bjelicom kad igra onaj pick and pop, dakle kada napravi Bjelica njemu blok i onda istrači napolje na šut za 3 poena. Zaista lepa kombinacija. I naravno često prolazi, mnogo češće recimo nego kada se igra sa Jovićem. Dalje Ognjen Dobrić, nešto manje od 10 minuta, 2 poena, ali i 2 faula, što je eto donelo do indeksa korisnosti minus 1. Zato što je iz polja šutirao 1 od 2, no to je sad manje bitno, nije ni uzimao mnogo šuteva, drugi igrači su uzimali, drugi igrači su igrali umjesto njega. Nije ni hteo da forsira, radio je solidno defanzivne zadatke, ali znači dobio je priliku na početku i na kraju meča, kada otprilike na početku meča stvarno nije ni mogao da uzima šuteve pored ostalih igrača koji su trebali da otvore taj susret, a na kraju meča bili su drugi igrači koji su to radili, dakle umjesto njega, a čućete kasnije i ko. Sljedeći Marko Simonović, 23 minuta na parketu, 5 poena, 1 od 3 za 3, 2 skoka, 1 asistencija, 2 ukradene, odlično je radio u kontranapadima, igrao je nešto lošije odbranu nego inače, ali stvarno nije ni imao motiv da igra, s obzirom da kad god je on bio na parketu, razlika je bila ogromna. Čak u jednom trenutku Jenkins i Simonović su imali neki razgovor na klupi, to je bio snimila i kamera, da što Simonović nije preuzeo nekog igrača i tako, to jednostavno Simonović nije ni igrao, tako da kažem, 100% snage, sa 100% snage. Sljedeći Charles Jenkins, 17 minuta, 6 poena, 0 od 2 za 3, što eto trebamo da obratimo pažnju. Jedan skok, jedna asistencija, jedna ukradena, 5 indeks korisnosti. Nagazio je, to jest povukao je ručnu Charles Jenkins, stao je, nije bilo potrebe da forsira, jednostavno igrao je samo odbranu, a sve ostalo je prepustio nekim igračima koji su morali da se ubacuju u tu neku šutersku formu, kao što je recimo Nemanja Dangubić. Sljedeći je Marko Gudurić, skoro 21 minut, 8 poena, 2 skoka, 2 asistencije, 1 ukradena, ali 2 izgubljene lopte, indeks korisnosti 10. Malo da se vrati i on u formu, uzeo je nešto više šuteva nego inače. Imao je loptu nešto više inače, nego inače u rukama. Također moram da napomenem da ga prvo poluvreme apsolutno ništa nije išlo i to zaista nije dobro izgledalo, ali u drugom poluvremenu kada se malo smirio, kada je malo spustio loptu, dakle kad je prestao nekako da bude nervozan, on je krenuo da igra dosta bolje i pokazao ko je i šta je, zapravo da nije nestao onaj stari Gudurić, da on još uvijek tu, samo da mu malo treba vremena da se vrati u formu. Ognjen Kuzmić, 22 minuta, 9 poena, 6 skokova, indeks korisnosti 13. Kuzmić onako standardno ništa nije forsirao, koliko god je dobio priliku, dobio je, imao je čak eto dva ofanzivna skoka, što je jako lepa brojka, mada mogao i više. Nije najbolje gradio skok večeras, to moram malo da mu prigovorim, ali dobro, mislim nije ni forsirao previše, tako da treba i razumeti, naravno i treba da bude neki odmor za njega, pošto je baš mnogo igrao na prošlom duelu, odnosno na prošlom meču protiv Makabija. Tako da eto, nije ni previše forsirao. Milko Bjelica, 18 minuta, 12 poena, 2 skoka, indeks korisnosti 8, rutinirano još jednom Bjelica, baš loš u odbrani večeras, ali kao što već za svakog kažem, znači kao što sam ponovio više puta, nije bilo ni potrebe za nečim više. I ostavljam Petra Rakićevića za kraj, eto, za neke neverne tome koji su mislili da je Petar Rakićević doveden samo da bi se napakostilo Partizanu. Jednostavno dokazuje se da to nije tako. Dečko kako je ušao na teren, znači bukvalno kako je zagazio na teren, kako je primio loptu, on je šutno polu distancu iz jako teške pozicije, iz ugla, preko ruke i pogodio bez koske. Znači pogodio za 2 poena. Ušao je tek negde nešto više od 2 minuta pred kraj, ali naravno to je ono što Dejan Radonjić radi, pušta tim nekim novim igračima, to jest daje im priliku tek na kraju utakmice, da bi im onda u nekim narednim mečevima dao malo i veću minutažu. To je radio recimo i sa Dobrićem,
par mečeva unazad, tako puštao ih je par zadnjih minuta, čisto da vidi kako će se prilagoditi i onda vidi da li može da im daje veću minutažu ili ne može. Rakićević je odigrao jako dobro, agresivno, malo nešto mekše nego što bi trebalo i on je bio opušten s obzirom da je rezultat bio veći, ali generalno jako disciplinovano, mogu reći čak i ozbiljno u odbrani, zaista lepo je preuzimao, iako niko nije preterano napadao, ali baš sam obratio pažnju na njega i svako preuzimanje, svaku odbranu, svaki kontranapad jako je lepo odradio i apsolutno nije bilo greške za to malo vreme koliko je proveo na parketu. Dakle, 3 poena, 1 skok, 1 od 1 za 2, 1 od 2 slobodna bacanja, indeks korisnosti 5 i otprilike to su svi igrači, ne otprilike nego jesu svi igrači koje sam eto trebao da spomenem. U MZT-u eto samo ću spomenuti dva igrača, to su Scott, 21 poen, 9 skokova i Klof, 12 poena, 7 skokova, 5 asistencija, ali 4 izgubljene lopte. To je bilo to što se tiče pojedinačne analize. Crvena zvezda, naredni meč u ABA ligi igra protiv CD Vite i to u gostima, bit će jako težak meč s obzirom da se izlazi u tom trenutku kad se bude igrao meč, izlazići iz te iz one serije mečeva u Euroligi, dakle prvo se igra protiv Olimpijakusa, zatim ja mislim protiv Reala za u roku od 2 dana. Tako da biće ovo jedan jako težak meč, naravno Radonjić će želeti i tu pobedu, što ne treba nikako da čudi, pa vidjet ćemo šta će biti. Dok MZT igra, eto, protiv Partizana, još jedan derbi za njih, onako meč u kojem će želiti da se pokažu, pre toga će igrati u Evropi, tako da verovatno će tu i odmarati da bi mogli da budu totalno spremni za Partizan i za taj, kako bi oni verovatno nazvali, derbi. Svakako bit će zanimljiva sledeća nedelja za večite rivale, za Partizan i Crvenu zvezdu, ali naravno u ovom meču je Zvezda u fokusu, u ovom klipu je Zvezda u fokusu. To je bilo to za danas, pratite nas i dalje, do narednog slušanja, pozdravljam vas, Stefan Pavićević.